Pozajmi mi malo para, druže, druže, da joj kupim tri crvene ruže, ruže. Prođom Bosnom, kroz gradove. Nemoj dalje, ne leži. Rano, rano, rano je za tugu, za sreću kasno je. Ti što sad drugog ljubiš, samo ti kriva si za sve. Zdravo, Nihade. Zdravo. Kako prezime? Kazagić. Kazagić Nihad. E sad, ti si ovdje došao na scenu i počeo si već nekim pozdravima, tu neki ovaj pozdravi onoga, ovaj ovoga i žiri kao dobro, super, on je prošao. Tako bilo? Pa dobro, s obzirom da sam prošli put baš pjevao na ovom mjestu, otprilike ista mina je bila, pošto sam iz Goražda, kao eto, žiriju je poznat dosta Aziz Lušćević, zvani Zisko. Mislim, mnogim ljudima je sigurno poznat, nekima više, nekima manje. Ma slušaj ti mene, pusti ti Ziska, nije on meni bitan, nećemo mi sad o njemu da pričamo, pričamo o tebi. Jesi li ti to nešto podmitio nekoga? Jel imam razloga? Ne znam ja ništa, ja samo znam da si ovdje nekako neke pozdravi ovaj, ovoga, onaj, onoga. Vjerovatno ste čuli nastup. Milicu Stojan voleo, sve što je imao prodao, da bi bogatoj Milici zlatnu haljinu kupio. Stojan plati haljinu i ode pravo na kapiju. Milica plače, volim te. Ne daj me drugom, Stojane. Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim, a šta će mi ovaj život ako te izgubim? Od kada te nema, ne miriše cveće, sve ljubavi žive, samo moja neće. Od kada te nema, ne miriše cveće, meni nema sreće. Ko je pored tebe taj, šta će on na mestu mom, kao da te skida pogledom, a ti kao naivna, ko da ne primećuješ, dok ti rukom dira koleno. Zaljele me oči njene mladost i lepota, voli majko jednu ženu više od života. Dobro, Amra, šta je žiri rekao za tebe? Pa da se još malo bolje pripremim. Rekli su ti da si izabrala neke onako mirne pesme, a da tvom karakteru, očigledno, izgledu odgovara nešto brže. Pa ja, Zajdi, Zajdi je preteška pjesma, ali ja sam se odlučila da je otpjevam. Zajdi, Zajdi, jasno, sunce, zajdi, pomrači se. Svako će morati da ima nešto posebno. Šta će ti to posebno da uradiš? Pa, cilj mi je da snimim CD. Znači, to mi je najveća želja, od malena pjevam. Ali pamtim još one livade, one rijeke, one šume i puteljke, staru majku dok se smije i ognjište dok me grije. Jesi li emotivna, nisi emotivna, druželjubiva, ne? Ja mislim da sam druželjubljiva. A šta ćemo s emocijama? Nisi mnogo emotivna? Nisam. O, pa dobro, znači da se momci tebe čuvaju. Tako nešto.
Rješio sam da se želim ja, pa šta mi Bog i lijepa sreća da. Bekrija sam bio do sada, a pošteni muž bit ću od sada. Što se tiče pevanja, dobio si sve desetke koliko se meni čini. Da. E, dobro, ti si u svakom slučaju napustio tvoj stari posao, je li tako? Tamo gde si dobio kritike. Da, da, napustio sam znači hotel, sad trenutno radim u Sarajevu. Eto. A čime se sada baviš? Pa inače se bavim gostiteljstvom. Znači to sam već radio neki pet godina i sad mi je baš ono lijepo u Sarajevu i ne bih želio više da se vraćam, da li tako. Jes da su mi dali roditelji sve, ali ipak ovdje mi je bolje. Ostavljeni dobro znaju kako žive, ništa gore od samoće i suze kad ti vide. Ostavljeni dobro znaju kako žive, ništa gore od samoće i suze kad ti vide. Obriši suze, otjeraj tugu, idi negdje, nađi drugu. Lažem sebe, a mada znam, ja više nikom ne pripadam. Obriši suze, otjeraj tugu, idi negdje, nađi drugu. Lažem sebe, a mada znam, ja više nikom ne trebam.